Dobrodošli na kanal Darko Patić. Danas pričamo o, da kažemo, pomoćnom alatu, da ga tako nazovem, ili nekoj opremi, još bolje rečeno opremi, koju ja koristim za elektroniku, za ispitivanje i tako dalje. O čemu se tu radi? Radi se o pločicama protoboard pločici. To je, evo, ja sam naručio ovako nešto, znači to su te protoboard pločice i zašta one služe? One služe za neka ispitivanja. E sad, šta znači to za neka ispitivanja? Znači ovo treba samo onima koji nešto hoće da naprave od elektronike, da vide kako to radi pre ugradnju u štampanu ploču. Eto, zato služe ove protoboard pločice. Inače, onaj ko ne pravi ništa, odnosno ne bavi se tim konstruktivnim radom, koji je samo serviser, njemu bukvalno ovo ni ne treba. Znači, protoboard pločice treba meni koji konstruišem i pravim neke instrumente i uređaje i koji to kasnije treba da proverim da to radi. E sad, ne možete baš ni sve proveriti, osim ako nemate neku veliku protoboard pločicu. Ova moja nije nešto velika, ali za mene sasvim dovoljno da ispitam neki oscilator, neki, možda neko strujno kolo drugo i tako dalje. Znači, što se tiče ovih ostalih koji rade samo servis, njima ovo ne treba. Šta je bitno kod ove protoboard pločice? Koliko je bitan proizvođač, ne znam. Koliko ampera trpe ovi kontakti? Ja mislim da to trpi možda do 1 ampera, ne treba ići više. Znači, kada kupujete, gledajte obavezno da kupite ove kablove. Znači, to su kablovi u boji sa ovim krajevima koje bodete u protoboard pločice. Nisu potrebni, ali ja svakako savjetujem da ih kupite, zato što posle ne morate da jurite žice i ostalo da lemite. Ovo je sve lepo urađeno i samo bodete. Znači, ovdje imate dovoljan razmak, ja mislim da je 2,4 mm ili 3 mm su razmak ovih ovdje. U stvari kao i kod integrisanih kola, bilo koje, evo, na primjer, ja imam ovo integrisano kolo, bukvalno koliki je razmak između ta dva pina, toliki je razmak između tih kontakata na toj pločici. Pločica ima, znači, po meni nisam nikad otvarao, ali verovatno ima neke šine, pa i jedna linija, jedan kontakt, to ćemo pokazati kasnije. Znači, tu mogu da se bodu integrisana kola, mogu da se bodu, znači, diode, otpornici, tranzistori i sve živo ostalo što može. Imate posebno, znači, za napajanje. Imate kao plus, minus, to može da bude i na izmeničan napon, ne mora biti jednosmeran, tako da možete sve i svašta da probate. Što se tiče tih pločica, cene se kreću od 200 i neki dinar, te najmanje, pa više, viđu se mi do 700-800 dinara, onih velikih, znači bukvalno ovolika protoboard pločice. Meni je trebala ova manja, čisto nešto da ispitam, neko kolo i to, tako da ova mala je sasvim dovoljna. Imate svuda na internetu, bukvalno Beograd, Niš, Novi Sad, kogod prodaje tu opremu elektronike, ima i te pločice, to je sad popularno, imate i kod Kineza. U suštini, da li ima neke razlike u kvalitetu, ne znam, ali ovdje vidim da neku razliku ja nisam primetio u kvalitetu. Znači, ovdje može da se rastavi i da se ubaci, vidite. Da se ubaci druga, da se dopuni. Ovdje su oni verovatno tu samo i stavili. Evo kako izgledaju te šine. Da, samo da otvorim da se vidi. Znači, te šine u stvari su provodnici koji provode. Ovo je verovatno nadodato za plus i minus. Ima i posle i ovdje s druge strane neko drugo, kao dva napajanja i da se ubadaju. E sad, opet što se tiče cena,
Ja mislim da je 200 i 300 dinara bez ovih provodnika. E sad, vi možete i provodnike da pravite sami, možete, ali ja preporučujem da kupite provodnike. Zašto? Zato što ako budete pravili sami, pitanje je da li možete možda da razglavite tu unutra tu šinu. Ako napravite slučajno problem da stavi da gurate možda većeg prečnika u šinu, može da se desi da ne budete mogli posle da imate, odnosno ne budete mogli da vratite i da nemate kontakt, i onda je problem veliki da nešto ispitate, vi sastavite i ono ne radi. E, zbog toga sam ja kupio ovo, ove te dimenzije, ubacite samo i ne morate da razmišljate da li ste ubrali. Znači, odlična stvar, znači, za otpornike, za kondenzatore, elektrolitske, obične, bilo koje, ali jedino što ne možete to je SMD. Znači, ako radite u SMD-u, vama ovu stvari ne treba. Ali, po meni, odradite prvo na računaru, u softveru nekom, da li to radi, onda probate na protoboardu i ako radi, onda možete da pravite dalje. Tako da, ja bih sada pokazao čisto kako rade šine, kako može se šta nešto ubaciti unutra da se pravi. Videli ste to verovatno i na YouTube-u, kada god nešto ispituju, prave, oni prave pomoću ovih pločica. Zanimljive su stvari, ja sam uzeo, eto, čisto da nešto proverim, da vidim kako radi i tako dalje. Pa hajde da vidimo i kako ta pločica radi. E, sad ovdje imamo tu protoboard pločicu. Ovdje imamo neko napajanje od 5 V. Ja sam ovdje vezao plus za crvenu i vezao sam minus za crnu. Evo minus, znači za crnu. I sad bi trebalo do po ovoj šini do ovde, za ove ovde kontakte, bi trebalo da imamo 5 V. Ja ću to izmeriti. Evo, stavit ću, na primjer, neka žuta bude plus i recimo crna da bude minus, pa ćemo da vidimo onda na osnovu merenja da li će to da bude tako. To bi trebalo da bude onda da imamo 5 V. U stvari da tako radi šina. Znači imamo jednu, zakačimo za plus, drugu zakačimo gde nam je minus, evo ga minus. Krokodilke su odlična stvar kada radite ovako nešto. I sada vidimo šta kaže instrument, kaže 5,04, odnosno 5 V. Znači, šta smo ovdje zaključili? Da ova šina, sad ćemo to povaditi sve. Evo, čim smo isključili, nema. Šta smo zaključili? Zaključili smo da ova šina, recimo, ima, znači, za ove kontakte ovdje, to je sve jedan kontakt. Ovaj, taj, taj, znači sve ovo je jedan kontakt. E sad vidimo da li se ti kontakti nastavljaju. To me živo zanima. Recimo, ako bi uzeo ovdje da ubodem jedan i drugi, da vidim da li bi se to nastavilo. Znači ovdje recimo ubodem plus, ovdje vratim minus. I samo me zanima da li ja sad ovdje imam dalje kontakte. Recimo da li imam tu, da li imam tu, da li je u stvari to ista šina ili nije. A to ćemo proveriti tako što ćemo ubaciti evo napon, na primjer ovdje plus i napon minus. I onda u suštini bi trebalo da imamo tu. Jeste, znači imamo. Znači, cijela ova linija ovdje, dole, cijela ta dole je u stvari plus, baš to kažu dovdje. Znači, evo piše 5 V.
E sad, ako bi to prebacio u ovaj drugi red ovde, da vidimo da li je i tu. Da li je tu to isto. E, tu već nije. Znači, šina ide ovako, odavde plus sve do ovde i ovde se završava, ovde ide posebno neko drugo napajanje. Tako da, eto, to sam teo da proverim. Isto tako i ovde A. Ova, na primjer, A bi trebala da bude skroz do kraja. Ajde to da vidimo samo. Znači, tako bi otprilike trebalo da ide. Recimo, ubodem A i ubodem B. Da vidimo dok li idu te šine. I sad ubodem ovde u A i B. Evo, može ovde. I ovde da mi vidimo da li tu uopšte... Ne, tu nema napona. Uopšte, znači, kažu, napon je nula. E, sad me samo zanima da... U stvari, to je isti vod. Piše 0,5 volti, kao da sam napravio kratak spoj. To je isti vod. U stvari. Znači, A i B, to je isti. Znači, ovako su vam isti vodovi. E sad, kako su različiti? Različiti su ovako. Znači, bukvalno, kada stavljate ovako, to je kao da stavljate na isti vod, a ovako je različito. Sad ćemo i to da proverimo. Čisto da vidimo samo da li sam u pravu. Plus imamo. Da. Znači, kako idu kontakti? Znači, ide ovako. Svaki ovaj je poseban. Znači, ovako. Evo, recimo, evo ovdje imamo, sada da vidimo samo, to je 5 volti. Samo sam tu obrnuo. E sad, šta sam teo da kažem? Da povadimo sve ovo. Znači, A, B, C, D i E, to vam je sve isti kontakt. Bukvalno. Znači, ovako idu kontakti. A i B je isti, znači sve ovo je jedan šina, sve ovo je druga, sve ovo je treća i tako dalje. Znači vi kada hoćete da stavite plus i minus morate u ovaj i u pored njega. Tako da to je to što se tiče toga. Znači to što je isto, znači što sam rekao, možete da ubodete recimo i ovaj kondenzator, možete. E sad integrisano kolo kad bodete to pazite da bodete ovako. Da ne bodete ovako, da ne bi napravili kratak spoj. Znači oni su namjerno stavili da ovako bodete integrisano kolo. Mada tu treba paziti. Po nekom pravilu bi najbolje bilo ovako da se bode integrisano. Ali dobro, proverite unimerom pa vidite kako koja pločica radi, da ne bi spalile nešto. Tako da eto, to je to što sam teo da kažem za... Ovo je videoklip, znači jako korisna pločica za konstruktore, za one što ne prave ništa, za servisere ovo nije potrebno. Tako da to je to što se tiče protoboard pločice, vrlo korisna stvar. Hvala puno što ste gledali ovaj video i do sljedećeg nekog videa. Pozdrav!